Obratit ću vam se u ime žena sa Kosova i Metohije, a i ženama sa Kosova i Metohije, da na ovaj skup na Terazijskoj česmi nas bude mnogo, da ljudi vide da mi sami budemo čista srca, punoga srca, srca koje je primalo uvek, koje je davalo uvek, da možemo da nas vide, da se borimo za naše Kosovo i Metohiju. Da tamo uz ostale rodoljube, uz ostale patriote, kažemo da to Kosovo i Metohija naše treba da ostane u Srbiji. Da niko slučajno posle sa promenom Ustava ne bi smeo, niti bi to trebalo da se desi srpskom narodu, da ova godina ili taj moment kad se to bude radilo bude obeleženo tako sa nekom promenom Ustava gde će prestati i gde će nestati preambula, gde će se izmeniti na štetu Kosova i Metohije. Ja vas pozivam da dođete na ovaj skup, da svi zajedno budemo tamo i da pokažemo šta mislimo, za koga smo i kako mislimo. Hvala vam.